Ovaj projekat se sprovodi u okviru regionalnog projekta koji sprovodi UNWIMEN, promena svesti, primena normi, promena svesti, i BBA ga sprovodi od prošle godine, od juna prošle godine do kraja septembra ove godine ćemo sprovoditi projekat. Sprovodi se u 4 grada u Srbiji, u Leskovcu, u Pirotu, u Valjevu i Beogradu, u Beogradu u 2 beogradske opštine. Kroz projekat je bilo obuhvaćeno 100 žena koje su učestvovale na našim radionicama o nasilju. Inače, projekat se zove ekonomsko osnaživanje žena koje su preživele nasilje, iz marginalizovanih grupa, ali su većinom u projektu bile uključene Romkinje. Takođe, u okviru ovog projekta mi smo napravili model reintegracije žena žrtava nasilja iz marginalizovanih grupa, koji se primenjuje za sve žene koje su iz marginalizovanih grupa, ne samo na Romkinje, i koji se polako privodi kraju, i onda ćemo ga kao primer dobre prakse poslati u 120 opština u celoj Srbiji. Što se ove aktivnosti tiče sada, koju danas provodimo, ovaj lep događaj, danas će 10 Romkinja iz Pirota dobiti sertifikate o završenoj obuci koju su same izabrale, i dobit će neku početnu opremu za rad. Inače, projektom obuhvaćeno 50 žena iz svih gradova, i mislimo da je ekonomska integracija, odnosno reintegracija žena, vrlo važna, i BBA se uglavnom, evo, kako ste rekli, koga mi od 2015. mi se bavimo ovim projektima ekonomskog osnaživanja. Kroz naše programe je prošlo negde oko 700 žena, 120 smo uspeli da zaposlimo formalno, a ove ostale rade u nekoj kućnoj režiji, jer uvijek dobiju taj početni materijal za rad, tako da nam je to jako važno. Ovde u Pirotu smo imali 4 kasirke, 2 frizerke, 1 manikirku. Kasirke su neke od njih već dobile posao, tako da je to jako važno. Imali smo i jednu šijacu masažu, to je isto važno. I ono što mi negde radimo je da ih povezujemo sa nacionalnom službom za zapošljavanje, gde oni te svoje sertifikate upisuju kao dodatnu veštinu, ukoliko već imaju svoj individualni plan u nacionalnoj službi za zapošljavanje. Naravno, gledamo da ih zaposlimo, da koriste mere nacionalne službe za zapošljavanje, ove razne subvencije koje postoje, tako da se to trudimo da uradimo sa devojkama koje su u okviru naših programa.